Potpuno je neverovatno da naprednjaci ne rade u interesu dece. Ova sednica ovde nije sazvana da bismo mi njemu rekli da je on korumpiran, mi znamo da je on korumpiran. Nije sazvana da bismo mu rekli da je kralj nepotizma, mi ne krijemo da ga tako i zovemo i da on jeste kralj nepotizma. Ova sednica je sazvana sa jednim ciljem, a to je da se u šestom mandatu gospodina Vasića napokon obezbede udžbenici za svu decu Pirota iz budžeta grada Pirota. Meni je neverovatno da on u svom voznom parku može da ima Lexus, koji košta nekih 60.000 evra, tako je bilo, a da nema novca da za 400-450 deteta koliko ima po razredu obezbedi besplatne udžbenike. Maksimalni iznos novca koji bi mu bio potreban da za sve osnovce obezbedi udžbenike iz budžeta grada je nešto manje od 300.000 evra. Da li je moguće da nakon 20 i više godina vlasti Vladana Vasića, grad Pirot, nema 40 miliona dinara kako bi za ovaj siromašni kraj bar deca bila sagledana? Ovde pada prosečna plata i meni se čini da vi prvi put imate prosečnu platu koja je manja nego u Nišu. A prosečna plata u Nišu je za 20.000 dinara manja od prosečne plate u Novom Sadu i za 30.000 dinara manja od prosečne plate u Beogradu. To samo znači da su naši naprednjaci za tri koplja nesposobniji od drugih naprednjaka i što je još gore, veći poltroni. Zbog toga što je ovde uspostavljen podanički sistem i što taj gospodin koji upravlja ovim gradom se trudi da ostane na vlasti i da se dodvori Oskaru, odnosno Aleksandru Vučiću, nema reći za građane. Zato još jednom, ne mogu da kažem da sam šokirana, jer od Srpske napredne stranke zaista očekujem sve. Ali ako opozicija ima predlog koji je dobar za građane Pirota, gde je tačno problem da se dođe na tu sednicu i da se u interesu dece Pirota usvoji ta tačka dnevnog reda? Sa druge strane, sigurna sam da bi odbornici opozicije glasali za tu tačku da je predložila vlast. I to je razlika. Razlika je da smo mi za predloge koji su dobri, nevezano za to ko ih je predložio, a ono su za predloge koji su njihovi. Ti predlozi po pravilu nisu dobri, jer ja zaista u Skupštini Srbije nisam naišla ni na jedan predlog za koji bih rado digla ruku, a verujte da bi glasala. Recimo, bio je u izradi zakon o hitnoj pomoći za ruralna mesta, koje je trebalo predloži poslanik SNS, ja bih digla ruku za taj zakon, zato što je interes u građana. Zbog toga, u sredu, nadam se da neće biti Skupština Srbije, bit ćemo ponovo ovde, da ga pogledamo u lice, jer mi nismo kukavice kao on i mi nemamo razloga da bežemo i da se skrivamo, nego sve ono što mislimo, nadam se da ćemo imati priliku i da mu kažemo ovde. Hvala.